Poštovani gledalci, pratite novo izdanje emisije Život. Moje ime je Marko Lončar i bit ću vaš domaćin, a ove nedelje u gostima mi je Ivana Kuč, pevačica. Ivana, dobrodošla. Bolje te našla. Jel može pevačica? Evo, naša publika te upoznala kao glumicu, pa jedne godine u novogodišnjem programu kao zdravstvenog radnika, a sada kao pevačicu, i mislim da ti to ono prva, jedina i prava poslovna ljubav, aj tako da kažem. Pa jeste, da, definitivno. Još uvek se i sama navikavam da me ljudi tako oslovljavaju, ali da, to je nešto što sam od uvek htela da budem. Da. Evo, ajde upravo od toga da krenemo. Mislim da se negde na Facebooku objavila status da je neka godišnjica od kad si odlučila da napustiš zdravstvo i da pevanje postane tvoja glavna profesija. Tako je. Mnogi misle ono kao da li je to dobra odluka, mnogi ono kao zdravstvo, sigurno neki posao. Reci mi, šta je to presudilo da ti odeš od toga, odeš iz posla koji si godinama radila i počneš konačno da živiš svoje snove. Eto. Pa, bila je to izuzetno teška odluka. I dan danas negde još uvek preispitujem sebe da li je to bila prava odluka. Mislim da su me 2 godine COVID-a i crvene zone definitivno nekako bile su mi okidač glavni da završim sa tom pričom bolnice i počevši da stvaram sopstvene pesme, shvatila sam da ipak nešto može da bude od toga. I bazirala sam se na tu muzičku karijeru, nije bilo lako, to je naprosto rizik, jer napuštaš stalni državni posao i odlaziš u nešto što je neizvesno. Biti pevač, biti autor ili bilo kakav umetnik, da tako kažem, u današnje vreme, je zaista lepo, ali neizvesno. Na kakvu su reakciju naišla kod bližnjih kada si rekla da hoćeš da napraviš taj neki malo veći preokret u svom životu? Bilo je raznih reakcija. Bilo je reakcija nemoj da napuštaš posao, probaj da uskladiš jedno i drugo. Tako i bilo na početku, ali naprosto ne može jedno i drugo, ili ćeš se posvetiti jednom poslu ili drugom, jer da bi nešto radio onako kako spada, moraš 100% da budeš u tome. Rekla si, ajde ovako da krenemo najsvežijeg, da pišeš pesme i stvaraš, evo, i publika na televiziji Sombor ima često priliku da vidi tvoj spot za pesmu Ne verujem. Ajde da krenemo od toga. Kako je nastala ta pesma? Pesma Ne verujem je nastala vrlo spontano, mislim, kao i svaka neka moja pesma. Ja pola svojih pesama zapišem u telefonu, imam neki svoj noteščić, to uopšte nije vreme ni mesto nisu presudni za taj moment kad će mi nešto pasti na pamet da stvorim. A Ne verujem je nastala u nekom jako tužnom i depresivnom momentu u mom životu. Ja sam se prosto unela u ulogu i zamislila sam sebe u toj nekoj stravičnoj situaciji, videla svog sadašnjeg supruga i ja sam to tako izrežirala, da sam to i baš onako proživela. Tako da ta pesma za mene ima baš onako posebno jedno mesto i baš sam zbog toga odlučila nju prvu i da snimim i da ekranizujem i to je to što se tiče nje. Da. Evo, baš sam i htio da pitam zbog čega se ona odvaja od ostalih, ali upravo si mi dala odgovor na to pitanje. Evo sad, za one koji ne znaju, kako nastaje jedna pesma? Znači, ti si nju napisala, imala si neku ideju za muziku, šta dalje? E, pa vidiš, fora je u tome što prvo bi trebalo da se rodi neki tekst, pa onda na osnovu teksta da ti praviš melodiju za tu pesmu, ali kod mene je to nekako obrnuto. Kao i sve drugo u životu. Zašto drugačije? Meni se lepo prvo javi mi se melodija. I onda, sad, pošto sam ja muzički nepismena, moram to da kažem, ja nekako glasovno izvedem da snimim tu melodiju u svom telefonu i na osnovu toga se meni pojavi tekst. Ja, na primer, kad imam melodiju, ja još uvek ne znam kakva će to pesma biti do kraja. To se nekako kasnije rodi. E sad, kad se dogodi u momentu da se stvori i melodija i tekst, to je onda dobitna kombinacija, što se desilo baš sa Ne verujem. Da. I sledeći korak je bio šta? Sledeći korak je bio kontaktirati Marka. To jest tebe. Ne, pa prvo, pričamo o dva Marka. Da, znači, eto, moramo napomenuti. Onda ćemo prvo o stvaranju pesme, da. Ajde o tom. Marko Leđenac je radio pesmu Ne verujem. Pozvala sam ga i rekla sam mu: Marko, ja imam pesmu.
sledeća stvar je bila kao, kako imaš pesmu? Pa reku, ja imam i muziku i tekst. Dobro. Što nije ovaj baš čest slučaj kod pevača, kod izvođača generalno. I ja sam njemu lepo to prezentovala, taj svoj audio ovaj snimak, na što je on rekao, super. Pusti me dan, dva, tri da ja ovo sklopim u glavi. I bukvalno čovjek me pozvao za sat vremena. I rekao, ok, imamo nešto. I sad to, ok, imamo nešto, je meni jako puno značilo u tom trenutku, jer nikada do tada niko nije čuo ništa moje. I sad neko ko je, da kažem, priznat u svetu muzike, inače Marko je bubnjar u bendu Ničim izazvan, ovaj čovjek je stvarno sluhista i svira dosta instrumenata i baš mi je značilo njegovo mišljenje. Tako je nekako spontano i teklo stvaranje te pesme. Nije bilo mnogo izmena. Bukvalno sve ono što sam htjela, što sam zamislila, on je to ovaj pretvorio u note. Želela sam da bude pesma sačinjena od živih instrumenata. Nisam želela da bude ništa softverski rađeno, jer smatram da muzika su instrumenti i glas. Ja naprosto nisam pobornik ove nove muzike i Marko je to ispoštovao. E, onda sledeći Marko, si bio ti, jer ko bi mogao da isprati moje lude ideje, ja stvarno moram da priznam da su moje ideje lude, ovaj, to si bio ti, znala sam da ćeš ti jedini razumeti šta sam ja u stvari htjela da pokažem sa tom pesmom. Evo, prije nego što krenemo na spot, evo, predlažem da ga vidimo i u sklopu emisije, pa ko nije mogao da ga vidi do sada, a verujem da je takvih malo, da ima priliku sada da ga pogleda. Gdje god da si, korake ti čuje. Sa drugima samo dušu truje. Ne verujem
Evo, imali smo priliku da pogledamo još jedan put spot. Kada si ti došla na sastanak, evo malo ćemo da otkrijemo kako je to sve išlo, imala si ideju da to nešto bude bohemski i ono što si tražila jeste crno-beli spot. Tako je, tako je. Nekako sam ga tako videla. Ja sam videla već kad je pesma, još dok nije bila pesma gotova, ja sam videla kako to izgleda u moje glavi i naprosto ne odstupam od toga. Scenario je mogao da se menja, kao što se i promenio, ali taj moment, mislim da nam fali taj pravi bohemski moment, ta kafana stara, živi instrumenti, da se vidi kako nastaje ta neka muzika, to nam fali. A crno-bela je zato što nekako zapisano je u vremenu. Eto, tako mi je ovaj... Mislim da su crno-beli spotovi nekako... Već govore sami za sebe. Da. I to što si rekla, scenario se menja. Na tom sastanku ja ne znam koliko smo promenili ideja i svega. I onda je kliknuo taj neki telenovela momenta, slobodno da kažem. Televisa presenta. Kad smo se dogovorili, a šta ti misliš da ti pevaš na svadbi bivšeg muža? Pa bukvalno, da. I onda rodio se spot za Never. Tako je. To je stvarno, to je prava emocija. Jer ja bukvalno... sam stvarno se uživala u tom spotu. Stvarno sam to doživala. Em što mi je ta pesma posebna, em što sam ja stvarno videla da se to zaista dešava i taj spot nema mnogo gafova. Baš je onako snimljen u trenutku pravih iskrenih emocija. Da, slažem se. Dosta smo se i tražili adekvatnu lokaciju nismo našli. Šta? Evo, puštam tebe da kažeš. Salaš Stara Kudeljara, kog sam ja otkrila, eto, baš baveći se ovim poslom, to su ljudi predivni domaćini, stvarno, nalazi se između Crvenke i Kule, mesto je prelepo. To je bila nekad stvarno Stara Kudeljara, ljudi su to restaurirali, počeli da se bave ugostiteljstvom i zaista mislim da im to ide divno i kogod pravi neka slavlja, manja, veća, generalno ne mora ni da pravi slavlja, bilo bi lepo da poseti to mesto. Stvarno, prolaziš pored njega, ni ne znaš da tako nešto postoji. Eto. Da, slažem se, zaista smo uživali tokom snimanja. I ono što je isto zanimljivo jeste da ti nisi želela nepoznate ljude u tom spotu. Znači, što se tiče od benda, do samih statista koji su ljudi iz tvog okruženja i koji ti na neki način su obeležili tebe i znače ti. Jeste, ja sam to uradila namerno i smišljeno, jer živimo u jako, u stvari stravično brzom vremenu i ta pesma u stvari i spot ekranizovan je zbog toga što sam ja želala da moje ćerki jednog dana ostane uspomena na njenu majku, a pre toga želala sam da danas, sutra ja imam uspomenu na svoje roditelje, jer nekako u tom spotu su, baš kao što ti kažeš, bili ljudi koji meni generalno znače u životu i jednog dana kada ih ne bude bilo, a ja pustim tu svoju pesmu, mnogo će mi značiti. Kako ne? Reci mi, evo sad, nekako nismo puno pričali o samom snimanju, ti i ja, evo sad, evo idealna prilika. Kako je tebi bilo na snimanju? Mi smo nekako spot snimili, svako otišao svojim putem, čuli smo se kako ide montaža vamo tamo, ali nikako da podelimo te neke utiske, kako je tebi bilo. I znam da si rekla, ja ovo je sve nesvarno, ja uopšte ne znam šta radim. Znam da je to jednom trenutku da si rekla. Pa jeste, da, i sam naziv te pesme Ne verujem. Ja ni dan danas ne verujem šta se meni desilo. I iako je prošlo pola godine je stvarana ta pesma. Mislim, danas kad želiš da snimiš pesmu, da zvuči normalno, moram da kažem normalno, i da se svaki instrument posebno snimi, to iziskuje dosta vremena. Spot je brzo nastao i dok se sve to dešavalo, dok se taj kompletan proces dešavao i dalje, nisam verovala da se to dešava. Ja sam došla bukvalno kao da snimimo neku epizodu serije ili nekog kratkometražnog filma, šta god već. Mislim, došla sam kao uslužno da odradim nekome posao, da nešto snimim i uopšte nisam imala utisak da se tu radi o mom spotu. Da je to moja pesma i da su svi ti ljudi tu došli zbog mene. Meni je to bilo stvarno, ne mogu da kažem prelako. Nije prelako nositi to svoju određenu težinu i odgovornost, ali bukvalno radila sam sa tobom
sad već mogu da kažem, nekoliko godina unazad i znala sam to mora bude dobro. Em što mora da bude dobro, bilo mi je opušteno, a i opet sam proživela tu nekako pesmu, ja sam se baš onako bila unela u to sve i kada je to bilo gotovo, bilo je kao, ok, idemo sada kući, šta? I nisam bila svesna da se to snimilo dok ti meni nisi poslao materijal i ono kao, čekaj, ovo se stvarno dogodilo. Da, to je moja reakcija. Mislim, i dan danas ne verujem da. U sve šta da. Se dešava. I sama montaža spota je bila, rekao sam, nema ništa dok ne bude gotov spot, ali to je uvijek bilo snimanje telefonom, evo ti jedan kadar, evo ti drugi, evo ti treći, ali ništa nije bilo kao utisak kada si prvi put, kada smo evo seli nas dvoje, bili smo ovde upravo u redakciji televizije Sombor, kada si sela i kada si pogledala od tačke A do tačke B. Jeste, i dušu svoju isplakala kao narednih 15 puta i jako puno ljudi, žena i muškaraca, znači uopšte sad nije bitan pol, su mi rekli, o Bože, dušu sam isplakala ili isplakala, mislim se, šta sam ja to uradila, šta se dogodilo, što ljudi plaču. Ali u stvari, poenta mi jeste bila da ja negde ljude podstaknem na to jer da imaju emociju. Jer ja više nisam sigurna u ovom vremenu u kakvom živimo da ljudi više uopšte imaju emocije. Da. Tu se definitivno slažem. Evo sada pričamo o drugima. Šta kažu drugi o tvojoj pesmi? Ajde ovako, kakve si utiske dobila do sada? Pa iskreno, dobila sam sve pozitivne utiske. Samo su me ljudi pitali čemu ta neka tuga. Mislim, nije tuga, to je emocija. Prosto ljudi nisu navikli verovatno na pravu iskrenu emociju. Sad, dosta ljudi očekivalo od mene onako neku Seku Aleksić ili neki turbo ceki, ja ne znam ni kako da to nazovem, ali totalno drugačiji žanr. Ali ja sam opet insistirala da to bude nekako u tom ritmu od 7/8 i to sam i postigla. Pozitivne su stvarno reakcije, nisam naišla još na negativne komentare, mada da su uključeni komentari na YouTube-u, ko zna šta bi pročitala. A dobro, to je jasno. Ali toga uvek ima, tako da. Ne mora to biti na YouTube-u, to je svuda prisutno. Tako je, tako. Zanimljiva je situacija da si se, ajde kažem, pogubila kada su na nastupu tražili tvoju pesmu. Jeste, iskreno. Majke mi, znači ja i dalje ne verujem. Prišli su mi ljudi i traže moju pesmu. Ja sad prvo razmišljam u glavi, ok, ovi su ljudi čuli moju pesmu, aha, oni znaju ko sam ja, dobro, šta ćemo sad, a mi, moj bend i ja, nismo uopšte ni skinuli moju pesmu. Postoji matrica, ali naprosto sam ja mislila, Bože, ko će da traži meni moju pesmu. Tako da je to bila je to prava ekskluziva i to veče sam je 3 puta čak otpevala. Vrlo specifičan osjećaj, zaista, ali lep. Jako lepo. Da. Sada pre snimanja ove emisije pričali smo o nekim budućim projektima i već imaš milion ideja, ali ajde da onako malo zagulicamo maštu. Neće stati na ovoj pesmi, to je naravno jasno. Šta nam to spremaš u budućnosti? Pa, spremam opet nešto svoje, a drugačije, samo što mislim da ću malo da promenim ritam. Eto, to je ono što bih izdvojila. Neću odstupati dalje od živih instrumenata, mogu samo da lutam od sporog do brzog ritma i to je to, ali negde ću ja ostati ja, eto, mogu samo da otkrijem da nas očekuje jedna vesela pesma. Odlično, radujemo se tome. Unapred, evo sad smo pričali i o muzici, i o pesmi, i o spotovima, ali hajde da krenemo da mi kažeš od toga kako si ti zavolila tu muziku. Kako je ona tebe pronašla ili si ti nju pronašla? Odakle to datira? Pa to datira stvarno još iz mog ranog detinjstva. Ja sam pevala na četku za kosu, na dezodorans, kao i sva deca. Bila sam jedno vrlo asocijalno dete, ne svojom voljom, ali to sad opet odlazi u drugu krajnost. Bila sam izuzetno gojazna, inače imam albinizam, bila sam bela, nosila sam naočare, nailazila sam na raznorazne negativne komentare kod dece, što je i išlo u prilog tome da budem često sama. I ja sam puštala sebi, tad su bile mini linije. Mislim, kao da pričamo stvarno vekovima unazad. I ja sam puštala muziku i tako pevala uz muziku. Svima je to bilo super preslatko, divno, ali ono kao va, živo,
to u redu je. Da. do negde srednje škole. Kad su već krenula deca da me čuju, ne da me slušaju, da me čuju, pa i profesori, pa počinjem da pevam po 18. rođendanima, spontano, ajde kao otpevajem jednu pesmu, drugu, treću, petu, pa na maturi i tako. Onda sam pevala posle pacijentima. I tako, kolektivu, na raznim proslavama i uvek negde u sebi, da ne govorimo taj moment, tuš kabina i to, svi imamo te performanse, ja ne pevam, ja nastupam. Da, solistički koncert. Tako je, solistički koncert. I negde baš u doba korone, u stvari kako sam ja počela pevam, biću brutalno surovo iskrena. Živela sam kao samohrani roditelj 9 godina i zarađivala sam isključivo od zdravstva i falilo mi je novca za dečiji rođendan. Kolega me je pozvao, moja kuma je takođe pevačica i koja je potencirala da se ja bavim ovim poslom, na što sam ja mislila da nema šanse, mene neće niko podržati u tome, si razveden, samohran si roditelj, radiš u zdravstvu, kad, kako, šta, sa kim se povezati, odmah etikete, gomile stvari, razmišljam o tome, imam žensko dete, šta će sutra reći. Dok nije došlo od tog momenta da je njoj nešto zafalilo. To naprosto kod mene nije moglo se desi. I poklopilo se tako da me je pozvao kolega da radim u neku svirku. Ja sam rekla, hajde, što da ne. Otišla sam, vratila sam se i donela određenu svotu novca da sam stavila onako na sto i gledala u to. I dobro sam se zapitala i rekla sam sebi, čekaj, pa zašto ti ovo ne bi radila? Jer tada količina tog novca kojeg sam ja zaradila je bio bukvalno kao moja bolnička plata tada. E sad, u muzici možeš da zaradiš i mnogo manje, a možeš da zaradiš i mnogo više. Ali u stvari to je bio negde moj okidač zašto sam počela se bavim ovim poslom. Dobro. Eto, to je bilo baš ono surovo, surovo iskreno, tako je počelo i tako se nastavilo i sad se eto bavim samo tim i mislim da, ne da mislim, nego znam i žao mi je što nisam ranije krenula da se bavim ovim poslom. Ali dobro, sve nekako ima svoje vreme i ono, verovatno, postoji razlog zašto je sad to sve krenulo. Evo, sada pričali smo o nekim negativnim komentarima, etiketama, sad si spomenula. Tako. Kako čovek ogugla na to? Evo, budući da živimo u tom nekom vremenu gde je najlakše uvrediti nekoga, kako oguglati na to? Pa jesi uspjela? Iskreno, ne znam. Da, ja sam totalno oguglala. Meni sada, ne znam, ja ne znam, ne umem to da ti objasnim, ali ja naprosto ne primećujem više ljude. Ja šetam ulicom i sad idu mi ljudi u susret i vidim nekako i perifernim vidom, vidim da me ljudi gledaju, da me posmatraju, da komentarišu, ali nekako tu je uvek moje dete uz mene ili suprug i nekako stvorila sam tu neku svoju kapsulu i više mi nije važno šta se o meni priča. Pa čak niko o meni priča. Zato što oni koji su uz mene i koji su sa mnom, ne mogu da kažem od kad sam bila niko, jer ja ni dan danas nisam neko, ali koji su sa mnom od početka znaju ko sam ja u srži i mislim da tako treba i ostati. A šta drugi ljudi misle, misliće šta god oni hoće, pokazivala ja njima totalne suprotnosti ili ne, oni će svakako misliti ono što oni misle i u njihovim očima će uvek biti ista. To ne možemo da utičemo, jednostavno. Tačno, tako. Evo, polako se približavamo kraju naše emisije. Reč bi bio da se spomene i tvoj bend. Ajde, tako malo je, njih da... Moj bend je iz Kule, zove se Avenija Band. Pevač u bendu je Vlado Marić. On je takođe, ima iza sebe već nekoliko pesama. Čekamo takođe novu pesmu. Klavijaturista Darko Gajić, gitarista Slobodan Leđenac i Stojkov Nikola harmonika. Radimo sve vrste proslava, klubove, znači od prvih rođendana, krštenja, svadbi, privatnih proslava, sve radimo. Tako da, eto, imamo neku malu, ali odabranu ekipu i mislim da to baš onako lepo funkcioniše. Da.
Slažem se, evo, to je sam na snimanju spota i sam se uverio. Ivana, stigli smo do samog kraja, brzo je proletalo ovo vreme. Doma, hvala ti puno na izvojenom vremenu, zaista sam uživao. Evo, nadam se da ćeš uskoro izbaciti neku novu stvar, da ćemo uskoro snimati spot, seriju, kratkometražni film. Što da ne, opcije su sve na stolu. Tako sa nama sve. Se nikad ne zna. Znači, bukvalno jedan poziv nas deli od lude tako ideje. Tako je, jedan poziv meni da, sve. Da, tačno. Hvala ti puno na izvojenom vremenu, verujem da je publika uživala i družimo se uskoro nekom novom prilikom. Hvala puno tebi, Marko, na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala vam što ste i ovaj put bili uz nas. Mi se vidimo i naredne srede, a do tada ostanite uz program Televizor. Prijetno.